Pirotski radnički idu u Paraćin po nove bodove. U taboru belih svesni su da domaći SFS Borac ima bolji tim nego što se čini po trenutnoj situaciji na tabeli. Jutarnji termin od 11 sati jeste čudan, ali ni to ne sme da bude prepreka ka novoj pobedi. To nije nikakvo opravdanje, prosto termin odigranja utakmice je tad i mi to moramo da prihvatimo. Adaptirali smo se koliko smo mogli da se adaptiramo, idemo tamo sa željom da se vratimo sa tri boda. Sigurno je da rezultati ne prate ekipu SFS Borca, ali je svakako ekipa koja ima kvalitet. Znamo, poznajemo te igrače, znamo da su odlični igrači, iskusni igrači iz prve lige nekad i tu su dugo u kombinaciji sa mlađim igračima koji imaju kvalitet, zaista je čudno da se nalaze tu gde se nalaze. Nama to ništa ne smeta, mi idemo da odigramo kvalitetnu utakmicu i da se vratimo sa celim plenom. Beli su ovaj mini ciklus odlično odradili. Imali su i dva jutarnja treninga zbog termina utakmice. Svi su zdravi i spremni za meč. Šef stručnog štaba Stanković ističe da je u dosadašnjem toku prvenstva regularnost bila na zadovoljavajućem nivou. I u Paraćinu očekuje fer suđenje, a onda se beli pitaju. Iskreno, do sada je sasvim korektno. Ako uzmemo u obzir koliko ja mogu da pričam na tu temu, ako uzmemo u obzir prošlu polusezonu, ovo je fenomenalno. Znači, do sad je okej. Mi lično, aj sad, mislim, nema, eto, imamo suđenje 50-50 na domaćem terenu, mi smo zadovoljni sa tim. Nadamo se da će i na gostujućem terenu da imamo te iste procente i to je ono što očekujemo. Sigurno ne očekujemo nikakvu pomoć i prosto fair, korektno, sportski, maksimalno do kraja i to je naša ideja. U ime igrača, tešku utakmicu, ali i pobedu, najavljuju Andreja Blagojević i Đorđe Colić. Čeka nas teško gostovanje protiv SFS Borca, ekipa je odlična na domaćem terenu. Biće to teško gostovanje, ali mislim da ako budemo svi na našem nivou i prenesemo iz svačionice dogovor na terenu, da možemo da očekujemo sva tri boda. Moramo da se držimo svi zajedno kao ekipa od početka utakmice, da slušamo zahteve stručnog štaba, da se držimo zajedno od prvog minuta i da probamo da postignemo gol što brže da bi tok utakmice bio lakši na našoj strani. Očekujemo svi pobedu, idemo naravno svaku utakmicu na pobedu. Mislim da imamo najkvalitetniju ekipu u ligi, da ne budem skroman, ali to je to. Utakmica SFS Borac, Radnički Pirot, igra se u Paraćinu u nedelju od 11 sati.